Evo je tu nešto. Dobro veče, pozdrav svima. Da mi odgovori profesor Velimir ili Goran, verujemo obojici. Moje pitanje je u stvari kako se ima, znam puno ljudi koji tražeći duhovnost i postajući veoma religiozni zapravo nekako čini mi se, meni se čini skrenu s puta. I moje pitanje je kako zapravo odgovoriti takvim ljudima i biti i dalje blizak sa njima. Kada vas oni pod opravdanjem ljubavi i Boga sputavaju u nekim stvarima koje za vas, mislim, predstavljaju rast i raspad. Ovako, Marinice, evo ovako stvari stoje. Prvo, psihologija je izmišljena da bi se ukinula duhovnost. Imate Teodora Fehnera, koji je bio pošteni eksperimentalni psiholog u 19. veku, koji je zapravo bio naučnik. Onda dolazi Freud, koji je u suštini čovek propovednik, ali ateizma, na psihološki način. E pa sad, tu je ceo vic. Jer u stvari, ili radi demonologija, pa je psihički bolesnik u stvari naseljen demonom, ili radi psihijatrija, a onda nema Boga, nego pokušavamo, razumeš, da lečimo njegovu dušu. A to je to, jer u stvari iscelenje može da ide preko duhovnosti, pre bi monasi mogli empatijom da isceljuju ljude, nego što to mogu psiholozi na naučni način i tom metodom. Pa se sve to svelo na kraju na čistu hemiju. Ako je neko uzbuđen, da mu se lepo litijum i on spava. Eto to. Hoću da kažem da on u stvari ima problem sa time da li da veruje nauci ili da veruje duhovnosti Biblije. Ali u suštini, duhovna nauka to rešava. To je moj odgovor. Ja mislim u stvari da mi moramo da se postavimo tu kao naučni. Zaista kao naučnici, ali pravi koji priznaju duhovnost i metafiziku. Današnja nauka nije nauka, to je budalaština. Pa oni, za njih postoji samo svet materije, a nemaju pojma što je materija. To ne može. Tako da moramo da reformišemo to iz dna, da napravimo potpuno novu religiju, novu transcendentalnost uma u odnosu na tvorca. Kako neko da, pošto su česti saveti, pronađite Boga u sebi ili idite putem vaše volje, šta da radi neko kada ga jednostavno ne vuče volja? Kako, prosto mislim, nismo mi krivi ako nešto ne možemo da, ako nemamo volju koja nas vuče. Bože, što se večeras loše izražavam. Sreća pa me Da, profesor poznaje. jutro ćemo se svi loše izgledati. Ali, razumeli ste moje pitanje? Dakle, kako naći Boga i smisao ako nešto nas ne vuče? Koji je to zapravo put kada, ako nemamo motivaciju i satisfakciju? Šta onda da uradimo? Koji je prvi korak? Kažete reč svrha. Dakle, to je sa vrha. Nešto što ide s vrha. Znači, Bog u vama proizvodi zadovoljstvo njega samog kroz vas. To je jedini način da vi osetite zadovoljstvo kao subjekt iznutra, znači ne spolja. Jer u stvari čovjek je uvek sam sa Bogom. Nigde oko njega nema tih drugih ljudi. Mi sve vidimo pogrešno. I stvarnost, i druge ljude, i sebe same u ogledalu. To je problem. Tako da u stvari jedino na što se čovjek može osloniti, ja se samo na to oslanjam, jeste treptaj u srcu. To je sinusni čvor. To je onaj koji vam kaže šta je ispravno, a šta je neispravno. E, kad bismo to slušali, mi bi uvek bili zadovoljni. Nikad ne bi bili nezadovoljni i ne bi ni znali šta je besmisao ili odsustvo svrhe. Uvek bi imali svrhu, imali bi smisao, imali bi ljubav u srcu i bili bi sa mogli. Eto, ja sad kao patrijarh Pavle kroz noć počinjem da vidim. Profesore, moje pitanje jeste to bilo, hvala vam za ovo, ali moje pitanje jeste bilo baš to, šta kada nemamo taj treptaj u srcu? Kada ne znam, znači ne ide nam se ni na jogu, niti nam se meditira, niti imamo volju za molitvom. Da li treba da radimo neke stvari na silu ili da sačekamo neki taj prvi treptaj u srcu? E, onda samo smirite dušu. E, tu pomažu vežbe. Tu jednostavno imate disanje. Disanje, brojite uzdahe i izdahe i čekate da vam se isprazni um. I to je moment kada Bog dolazi u um. Onda ćete dobiti poziv,
i to je to. Ali ne možete dobiti poziv ako ste stalno uzbuđeni spoljnim utiscima i ako osjećate u sebi nezadovoljstvo. To je prepreka za, kako bih rekao, smisao koji vam kosmos šalje kao božansku poruku. I vi morate u stvari da smirite dušu, to je osnovni uslov da bi se primilo to što zovemo harmonično osvetljenje duše koje vodi i do prosvetljenja. Tako da je duševni mir, a duševni mir morate sami postići. To jer ako dolazi, da kažem, sreća s polja, onda je isto tako oblik nemira. Čovjek dobije na lotu, on je nemiran, nema govore o duševnom miru posle takve situacije. Ili je nesreća. Znači, ni jedan ni drugi, jedan ni drugi ekstrem, nego sredine stvari, razan um, a to vam najbolje joga može pomoći. Može i molitva, može i to. Zavisi šta vam odgovara. E, i onda, sljedeća faza je, sve pronalazite, smisao, ono što ste vi i šta treba da radite, to vam se kaže sam. Shvatila sam, hvala, radim 100 stvari u isto vreme, to je. Da, to, pa to ne može. To, mislim, može, ali gde ste vi u svemu tome? Gde ste vi tu? A, dobro večer, Velimire, Gorane, Igore, svima. Znači, došao sam do tih saznanja nekako, možda prvo teorijski, pa onda malo i praktično, mada možda je više u teoriji to ostalo, ne znam. Da je ključ da se nadiđe ta psihologija jeste u onoj u duhovnosti. Dakle, i ovo što je Velimir, profesor Velimir pričao, to mi je jako blisko, dakle, to sam tek skoro osvijestio, ta zapravo zamjena duhovnosti psihologijom, što je uradio Freud i, ne znam, ta škola. E, i moje pitanje, evo, konkretno, ako su ti podsjetnici za sve jedinstvo i te istine metafizičke koje, do kojih dolazimo sami i kroz vaša predavanja, Gorane i Velimire, kroz poznaju toga u svojim životima, ako su to načini da se izbjegne neka psihologizacija i da se to nadiđe i transcendira, da se krene u neku suštinu življenja, da li nekad ta psihologizacija je možda neophodna? Znate što je problem psihologije? Što je to? Važna nauka u stvari. Zašto? Ona je konstituisana po metodi. Ima razne metode u psihologiji, ali ne i po predmetu. Ja ne znam što je psih. A pitajte bilo kog psihologa, to prosto pitanje. Molim vas, šta je to psiha? A, i onda kreće neka priča naoko. Znači, prosto oni ne znaju šta je duša. Zato kažem da je to u stvari izmišljeno samo da se zameri duhovnost, a ne da se ustanovi prava nauka o duši, jer prava nauka o duši počinje definicijom duše. Drugčije počeo. Nijedna nauka, nego definicijom onoga čime se bavi. I to ste vi sjajno, mislim, uočili i to je ogroman problem psihologije. Druga je sad stvar, što vama psiholog u razgovoru ili u psihoanalitičkom tretmanu može pomoći, pa nema sumnje. Da može, ali naravno, samo u ovoj oblasti neuroza, ne u psihoza. Psihoze su poremećaji koji su potpuno tajni za psihijatriju i psihologiju. Oni o tome nemaju pojma. Freud se time nije bavio, Jung se time nije bavio, Adler se nije bavio, nije se Lorenz time bavio, niko od tih psihologa. Ali, evo, pitajte recimo, da primer Junga na spiritističkoj seansi, recimo. Pitajte ga šta je to duša. Pa neće znati. On, arhetip, znate kako on definiše arhetip, Jung, kao duhovni organ duše. Pa to je van pameti. Niti zna šta je duša, još manje zna šta je duh. Mislim, šta to znači? Hoću da kažem, to su
lepi, pismeni profesori koji su sjajno umeli da drže predavanje i da pričaju, a gde su pacijenti ti izlečeni, da ja vidim te pacijente, nema toga. Tako da moramo se suočiti u stvari sa jednom prostom istinom, a to je da smo na početku naučnog perioda u kome će se izučavati duša i duh. E, očigledno psihologija nije nauka u tom smislu da može da leči zaista, nego pokušava, primenjuje metode, pa šta se desi. Naravno, tu sad ide i ovaj hemijski deo koji je, mislim, najslabija tačka i psihologije i psihijatrije. Ali dobro. Moje recimo iskustvo, ja sam, pošto na fakultetu dramskih umetnosti, mi smo imali jednog profesora, pokojnog Braco Ognjenovića, psihologa, koji nas 2 godine vodio po klinikama. Ja sam video sve te slučajeve, šizofrenije, recimo katatoni stupor. Čovek 15 dana stoji na jednoj nozi, oni ga hrane, pritom ne pomera se. Nakon 15 dana on najnormalnije nastavi da hoda. Nikakvih fizioloških promjena na nozi. A ja da stojim 2 sata na nozi, ukočio bi se skroz. I tako dalje, mislim. Tako da imate primjere očigledne da te nauke ne funkcionišu u smislu shvatanja, da razumevanja čitave te stvari. Ja lično mislim da je duša elektromagnetski kompleks, da je to jedan splet elektromagnetskih talasa, nešto što liči na jednu sjajnu svetlosnu sferu, objedinjena internim vremenom. Ja zovem interno vreme, a u psihologiji to bi bilo recimo ego. To je ono što sam ja. Apropo ovoga što je rekao Uglješa, kao pitanje postavio, a i tiče se i Marininog prijatelja koji ima problem što nema motivaciju. Uglješa, mnogo, lepo si rekao, mnogo misliš. Odgovor bi bio možda najbolji da vam ispričam jednu kratku pričicu vezanu za jednog gurua u tamo negde na Tibetu koji je imao svog učenika. Učenik je naime želeo da dođe do prosvetljenog stanja. I posjetio je tog velikog gurua koji je bio prosvetljen i rekao mu: ja želim da budem prosvetljen, šta da radim? I onda je on njemu rekao: pa ništa, otiđi kući, ćuti, ne radi ništa, ne misli ništa i javi se posle par dana. I on rekao: samo to, samo to. Ode on kući, ništa, ćuti, razmišlja, ne razmišlja, prođe nekoliko dana, vrati se kod gurua, pita ga guru: i jesi li nešto otkrio? Kaže: jesam, otkrio sam mir. Dobro, kaže, vrati se opet na nedelju dana, ništa nisi kapirao. Ovi se vrati opet na nedelju dana, meditira, moli se, svašta. Vrati se opet za nedelju dana kod gurua, kaže: otkrio sam sada da smo svi deo istog božanstva. Kaže: dobro, ništa bi se shvatio, idi opet, razmišljaj. On opet ode, prođe opet možda čak i mesec dana, vraća se opet, posle mesec dana, kaže: učitelju, shvatio sam, ne samo što smo svi jedno, svi smo Bog, ništa nisi shvatio. Idi još, i tako on nekoliko godina. I onda, posle svih tih silnih uvida, koji jesu u stvari pravi metafizički uvod, ali mu je uvek govorio: ne, ne, ne možeš budeš prosvetljen, ništa nisi shvatio. Vraćao ga je do jednog dana kad guru shvati da nema, ne javlja se taj učenik. Uopšte ga nema, ne dolazi kod njega. Prolaze godine, ništa. Joj, šta mu se desilo? Umro, jel zaboravio? Šta se desilo? I ode guru kod njega. I kaže: vidim, zdrav si, dobro, živ si. Dokle si ti dogurao sa onim razmišljanjem o prosvetljenju? A učenik mu kaže: e, baš me briga. A ovaj kaže: konačno je shvatio. E, razumeš? Razumeš? E, to je suština.
jeste to zen budistička priča, ali jako bitna. Znači, ako hoćete da dođete do toga, ne možete da tražite, jer taj koji traži, taj je onaj koji hoće da bude nađen. Tako da, besmisleno je da vi nekog, ako on ima u sebi to, on je to. I on će naći. Ako nema, treba da nema. Pustite ga. To je njegov put. Vi ne znate šta je njegov put. Možda ćeš njemu uključiti u nekom trenutku nešto. Možda se neće uključiti nikad. A možda je on samo avatar službenik u vašem virtualnom svetu, koji služi vama da vi imate neku interakciju ili neko iskustvo ili spoznaju kroz njegovo iskustvo zato što gledate sa strane. Posmatrate ga kao odvojenu personu. Eto.